U organizaciji Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine u mesnoj zajednici Živo Jovanović u Vršcu uspešno je održana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Odziv je bio zadovoljavajući, a dragocenu tečnost ukupno je dalo 84 davalaca. Iako prema rečima lekara mobilne ekipe za transfuziju krvi Vojvodine, dr. Vase Kuliđan, za sada nema deficitarnih krvnih grupa, iz transfuzije apeluju na sve sugrađane da kad god su mogućnosti dođu i daju krv. Dobar je odziv, zaista izuzetno dobar i u većini ovih akcija od nove godine koje smo krenuli, danas je već 12. put da smo ovde, izuzetno možda letnje dve akcije da su bile nešto slabije, inače uvijek je ovakav odziv između 90 i 100 ljudi. Trenutno imamo zaista solidne zalihe, ali se one za čas okrenu i krenu naniže, tako da znači zaista sve ove aktivnosti i akcija, pozivam dobrovoljne davaoce na sve druge terene koje imamo u vašoj blizini i okolini i teritoriji koju vaša televizija pokriva da dolaze, da je krv zaista svakog momenta neophodna. Akcija dobrovoljnog davanja krvi je ovoga puta organizovana uz pomoć Crvenog krsta Vršac. Poslednja akcija u decembru mesecu, odziv je za sada veliki. Vi u 2019. godini takođe nastavljamo s ovim načinom dobrovoljnog davalaštva krvi, jer zakon o dobrovoljnom davalaštvu stupa u potpunosti i na snagu. Među dobrovoljnim davaocima bilo je uglavnom oni koji su krv dali više puta, sa istim motivom da pomognu drugima. 78. Koji je motiv za davanje krvi? Činiš dobro delo. Ovo je drugi put za sada. Zašto mi stranije davali? Zašto se odlučili baš sad? Pa ne znam, to nisam imao, ne znam, nisam bio svesna toga kako treba pomoći ljudima i tako. Tako da, vidim sad da su potrebe za tim velike, zašto da ne? 22 puta. Koji je motiv? Pa ništa, dobrovoljno. Preko firme. Da li preporučujete drugim ljudima da dođu i daju krv? Zdravo je malo. Kako će se s akcijama dobrovoljnog davanja krvi nastaviti i tokom 2019. godine, prva naredna biće održana krajem januara meseca.